Dobar dan, poštovani gledaoci. Gledate 369. emisiju Srpske televizije Toronto, koja se emituje svake druge subote na Rogers kanalima 10, 63, 84 i u High Definition 510. Kao i uvek u letnjem periodu, današnja i naredne tri emisije će sadržati više repriznih priloga. Srpsku televiziju Toronto producira Viktor Ristić, a ja sam vaša voditeljka Teodora Vukosavljević. Emisiju počinjemo redovnom porukom. Da nabavite vozilo vrhunskog kvaliteta po spektakularnom popustu za mesec jul, javite se Deniju iz Nissana na telefon 905-881-3900. Pored generalnog menadžera Denija Spasojevića, možete da potražite Baneta Jokića, financijskog menadžera i Radu Vazić, koja je biznis menadžer. Nova lokacija za kupovinu vozila pod istim uslovima je u High Parku na adresi 3275 Dundas Street West Toronto, telefon 416-762-7537. Na početku današnje emisije prikazujemo intervju sa mladim umetnikom Bojanom Vidovićem, koji je kao gost Ranka Pavića, vlasnika galerije Out Out, imao zapažene izložbe svojih radova u Torontu. Poštovani gledaoci, pričamo sa Bojanom Vidovićem, likovnim umetnikom iz Republike Srpske. Bojane, odakle si, kojim si povodom u Torontu i čime se baviš? Ja sam rodom iz Goražda, a trenutno boravim, stvaram i djelujem u Foči. Ovde sam prvenstveno zato što me Galerija moderne umetnosti Out Out iz Toronta pozvala da napravim svoju prvu samostalnu izložbu na kojoj sam izložio 70 svojih radova u raznim tehnikama. To su dva diametralno suprotna pravca, znači digitalni crtež i kombinacija tradicionalnog crteža. Tehnike koje korisni su raznovrsne, počevo od ulja na platnu, akrila na papiru. Volim da eksperimentišem s tehnikama. I kakvo je interesovanje publike ovde u Torontu? Pa publika je baš onako zainteresovana za moje radove, stalno mi se javljaju. Imao sam još jednu grupnu izložbu na Art Salonu, gde sam izložio jedan svoj rad i stekao sam mnogo poznanstava, prijateljstva, sve nekako ide svojim tokom. Okay. A koja ti je trenutna inspiracija i koje tehnike specifično koristiš? Trenutno me inspiriše sve što doživim, svaki moment, trudim se da pretvorim u skicu, znači sve me inspiriše od prirode, ljudi, arhitekture, grada, muzika koju čujem iz nekog lokala, sve utiče na mene. A tehnike koje koristim su raznovrsne, počev od ulja na papiru, akrila, tuša, suvi pastel paint markera. Međutim, pošto sam ja osnovni grafički dizajner, volim da koristim i digitalnu tehniku, jer digitalno crtanje ima prednost, jer nema ograničenja kod dimenzije, znači kao kod tradicionalnog crtaža gdje si ti ograničen s nekom dimenzijom, tu možeš svoj rad da prostriješ na ogromne dimenzije i to je to što se tiče. Hvala. A koji su ti planovi za budućnost? Pa planovi su da svoje radove predstavim dok sam u Kanadi, kanadskoj publici, da ljudi mogu da se upoznaju sa mnom kao autorom i da pogledaju radove uživo, jer je drugačije osjećaj kad se oni vide uživo, a drugačije preko ekrana. Bojane, s obzirom da si mlad, kad si odlučio da ćeš da se baviš umetnosti? Sjećam se još kao malo dijete da sam crtao, oduvijek sam crtao, uvijek je bio tu papir ispred mene, olovka, još u srednjoj školi, znači kad sam imao te likovne sekcije, čak nekde 10-12 godina sam znao da ću da upišem i srednju i da ću upišem na kraju faks i da ću da se bavimo, da znači nekako bio sam pripremljen i jednostavno znao sam da ću ovim da se bavim, jer je to, jednostavno, to je ljubav. Moraš da voliš to i ja volim slikarstvo, volim umjetnost, potpuno volim da crtam. Tako da sam bio pripremljen i znao sam od uvijek da će ovo da postane.
Jesi završio školu? Završio sam Akademiju lepih umetnosti u Beogradu 2012. godine u klasi profesora Dragana Zdravkovića i Snežane Nene Skoko. Hvala puno na razgovoru, želimo ti svu sreću u budućnosti i da nam dođeš ponovo. Hvala i vama puno. Hvala. Za sve vaše potrebe da kupite novo ili korišćeno vozilo pod povoljnim finansijskim uslovima i tehnički da ih održavate, Deni ili Rada iz Nissana Willowdale pomoći će vam na našem jeziku. 905-881-3900. Komedija Slačenje, koja je 21. februara ove godine gostovala u Torontu, sa zadovoljstvom je prihvaćena od strane naše publike. Autorka i režiserka predstave je poznata novinarka i književnica Mirjana Bobić-Mojsilović, koja je, pored pozorišnih tekstova, do sada izdala 17 knjiga, mnoge su postale bestselleri u Srbiji, a 11 je izdato i u inostranstvu. Pre početka predstave Mirjana Bobić-Mojsilović je odrecitovala svoju pesmu pred publikom. Ja sam do sada napisala 11 knjiga, imam 11 naslova u inostranstvu. Moj roman Azbuka mog života, koji je preveden i objavljen u Sloveniji prošlog leta, proglašen je sad pre mesec dana za jedno od 10 najboljih izdanja u Sloveniji, ali naravno o tome niste mogli da čitate u srpskim novinama, pošto ja ne učestvujem ni u jednom realitiju, ne takmičim se, ne idem se za nisu mokre majice i ne pripadam ni jednoj stranci. Kažem samo nešto. I dalje verujem u to da su knjige najbolji, najjednostavniji, najdelotvorniji i najlepši način da popravimo vlastite živote, bez obzira da li ih samo čitamo ili ih i pišemo. Ja, dakle, slipam korice do moje knjige, sama ih izdajem, majke mi sama sam ih i napisala. Uz to pišem za pozorište, slikam, kuvam i tako dalje. I kad me ljudi pitaju zašto sve to radiš, ja imam samo jedan jedini odgovor, a on glasi da zabavim samu sebe. Ili, što bi rekao moj otac Tony Parsons, pišem jer mi je mnogo skupo da plaćam psihoanalitičara. Dakle, uverena sam da je faktografija života za sve ljude ista. Bez obzira na istoriju, biografiju, pol godine, imovinsko stanje, obrazovanje itd. Ako gledamo šta je život, bez ovih divnih dodataka o kojima ja govorim, život je za sve ljude isti. On izgleda ovako, rođenje, škola, posao, brak, dete, posao, penzija, smrt. Ako se ne potrudimo oko vlastitih života, suočit ćemo se sa tim užasnim nedostatkom smisla. I zato ja mislim da ljudi koji su spremni da maštaju, koji su spremni da dorade nešto na ovoj realnosti koja nas sve okružuje, imaju bolje živote. I da ne bih dugo pričala, sve što radim, a mislim da mnogi u publici, gde god odem, ljudi zapravo liče na mene, mi mali borci za protiv gubitka smisla. Dakle, umjesto bilo kakvih velikih govora, dozvolite mi da vam recitujem jednu moju pesmu koja opisuje moj život, ali verujem i živote mnogih od vas. A ona glasi, obećao si mi. Ti si mi obećao. Mislim, to je bilo dogovoreno, da će sve biti šareno, poput gužve, na nekom pristaništu u avgustu, na kraju leta. I da će biti vina i mleta, runde, sambe, i mleta. Da će sve biti ludo, poput krupne kiše na užeglom danu, poput rastopanog srca lubenice koja mi pasi ice, da će biti poput mora na vetru ili vetra na moru sa svim onim sitnim kapljicama soli i da će to biti rima koja se voli, poezija i ja. I da će imati veće grube. Ma samo se opusti i to što jesi budi, rekao si. I da će uvijek biti bisera, školjaki i korala. Da će raditi ono što volim i ponekad ono što bude moralo. Iz prudova na dalekim obalama, na svim meridijanima i da će uzbuđenja trajati danima. I dogovor je bio, koliko mogu da se setim, da će stvarno da letim u
pucenice, da i neke druge ptice. I još se sećam, takav je dogovor bio, to se zapravo podrazumevalo, da neće biti rastanaka, ni jednog, ni tužnog, ni onog kukavičkog, bebi, a da ću ja za uzvrat biti veća od života i da me neće biti sramota ako sam pala, jer ja sam tebi obećala da ću da krenem iz početka 100 puta, ma i 108, ako znam nosam. I bilo je tu još planova, bioskopa, bazena, aeroplanova, života koja je trebala da liči na romantičnu komediju u bioskopu pored vas. I jedan siguran, nezaboravan glas, laki džemper i kašmir, popodneva u botaničkoj bašti, pod našim stopalima puževim i lišće, kao na slikama, kao mašti. I onda, evo, odjednom ovo popodne. I malo matematike, zbog jedne male, maletske slike, slučajno ispale iz stare gramatike. Moje lice, među svim tim licima, među konjima i poljskim cvećim, na livadi, o, tako puni nade, tako mladi. I onda, naravno, malo, malo, vrlo malo gorčine ispod podnevne tmine. U zimski smiraj bez snijega, i koja kap seta, i koja trunčica ega. Da, bilo je aeroplanova iz stisnutih dlanova, suza koja su u redu, osmeh u pogledu. Bilo je tepika, lustera, rasprodaja, svih čuda sveta. Bilo je cipela sa šnalama, rasprava sa budalama. Bilo je svega, i supermarketa, sreće i bola. Bilo je igranje na stolu i oko stola. A u stvari, bilo je dugih rečenica, bilo je sjajnih korica. Bilo je akrilika i slika i fantastičnih svetova. I cvetova u bojama latinoameričkih ara. Bilo je uspomena sa Kiklada i sa obala Gibraltara, mirisa urmi, karusela u Parizu i na ovom velikom belom brodu. Bilo je zanosnog admirala i na tome ti hvala. Pa ipak samo ti i ja znam da sam skoro sve ovo sama nacrtala. I ne želim da zvučim nezahvalno ili nemalo, ali ti si mi obećao Bože da će sve ovo da bude stvar. A sada poslušajte jednu muzičku numeru. Yeah.
Vreme je za reklamne poruke. Ako želite da stejđirate ili dekorišete vaš dom, uključujući i feng shui konsultacije, nazovite Branku Miličević na 647-444-0771. Za profesionalno i povoljno dizajniranje web sajtova potražite TJ Hosting na 647-547-3061. Za brižljivu negu vaše kose i profesionalno stajliranje nazovite Elizabeth na 647-281-5501. Domaća ukusna hrana sa izvrsnom uslugom uvek vas očekuje u Bonimi restoranu na 3319 Bloor Street West. Za rezervacije nazovite 416-847-1188. Za sve vaše fotografske potrebe nazovite Zoom In Photo na telefon 905-827-1917. I u današnjoj emisiji objavljujemo apel za prikupljanje pomoći dečaku Vasiliju iz Hamiltona koji ima 12 godina i živi sa cerebralnom paralizom. Vasiliju je potrebna operacija stem ćelija u Kini, koja je njegova zadnja šansa za oporavak. Cena operacije je $40,000, a do sada je sakupljeno nešto više od $13,000. Roditelji, rodbina i prijatelji, a ponajviše sam Vasilije, mole vas da pomognete u prikupljanju sredstava za operaciju. Prilog možete uplatiti na sajtu koji je prikazan na ekranu. Za sve vaše potrebe da kupite novo ili korišćeno vozilo pod povoljnim finansijskim uslovima i tehnički da ih održavate, Deni ili Rada iz Nissana Willowdale pomoći će vam na našem jeziku. 905-881-3900. Juriš u budućnost je naslov komedije koja je u produkciji Srpskog pozorišta Toronto premijerno odigrana 10. maja ove godine u Torontu. Na radost publike sledilo je i nekoliko nastupa i u drugim gradovima Ontarija. Pogledajte prilog koji smo spremili. Drugarice, molim vas da radimo malo konstruktivnije. No, konstruktivnije. Kaže se konstruktivnije. Da, to konstruktivnije. Evo, već dva sata me čekamo ovde, sedimo, a da se ništa nismo dogovorili. Ili ima neko nešto da kaže? E, evo ja ću. Nemo nekom da jebem nanu nanina, koga samo vidim da baca pitaci po patosi. Jutro sam sve očistila. Ama, drugarice, ovo nije predmet naše diskusije. Nisam ja za tebe nikakva drugarica. Da nisi imao za gospođa. Imam si ja ime i prezime, a vama bi ja rekao šta bi rekao. Dobro, ima li još pošta da radiš? Ne znam da li bi ja mogao. A koji si pa ti? Jovica Prokofijević. Jovice. Čekaj me, samo da završimo sastanove, koliko... Šta si došao, kažeš? Ja zapitam se. Ma ne, ja, došao sam za potvrdu. Za kakvu potvrdu? Pa rekoše mi ovde da se izdaje potvrda za ono... Potvrda? Da, da, za potvrdu. A, da, da, potvrda, samo da završimo sastanak. U stvari, ja sam došao samo za potvrdu, greško sam ušao nekako na ovaj sastanak, ja ne znam čemu se radi, znate... A, ne može to da ne, ne, ma ne upada u reč, traži reč. Tr, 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 progovori sliko da još jednom čujem tvoj glas. Reč ima komandir civilne zaštite drugi Aman. Aman be, ljudi, ako vaj uzme reč, će osvanemo! Razgovaramo sa Srđanom, prezime? Rajšić. Odgovoran za režiju? Pa više da potpomognem svima njima da... To je bio zajednički projekt. Znači, zajedno smo režirali, ja sam tu pošto ima malo više iskustva od njih, pomogao im da te, sve to sklopimo u jednu celinu da, da bi mogli da izađemo pred publiku. A tekst je čiji? A tekst je pisao Miroljub Nedović Riki, glumac Niškog narodnog pozorišta, naravno iz Niša, i on je bio veoma ljubazan da nam ustupi da igramo ovaj tekst ovde u Torontu. A recite mi, kako vi imate već iskustvo, rečeno nam je u teatarskoj aktivnosti, kako je da se bude član ovog srpskog pozorišta i šta to znači da amaterizmom, mislim, privučite toliko publike i prošli put i ovaj put i sad idete, ponovo ćete da putujete? Samo dobra volja i želja da se uradi nešto dobro. Za druge, da se drugi nasmeju, da dođu, da uživaju eto, dva sata slobodnog vremena koje imaju. Tako da ti ljudi koji su ovde su uglavnom znači, dobrovoljci
željni druženja i željni da pokažu svoje talente koje imaju. Znači, svi su dobrodošli u našem pozorištu, ne samo da budu na sceni, nego kogod je zainteresovan da nam pomogne iza scene, znači da radi svetlo, muziku, da radi poster, da uradi scenografiju, kostim i uvek dobrodošao. A vaša gluma kao mucanje koje ste vi izvodili je bilo najsmešnije izgleda. A koliko truda je uloženo, mislim, za jednu ovakvu predstavu, komediju, da se postavi ovde u pozorište? Hvala puno na komplementima. Pa komediju je najteže igrati. Najteže je nasmijati čoveka. Mi smo počeli negde sredinom januara ove godine i evo izašli sa premijerom sredinom maja, znači skoro dobrih 5 meseci, što će reći možda oko nekih 40 proba je urađeno da bi izašli sa ovim. Naravno, mi smo imali jako puno poteškoća, ne samo prostor, pošto mi nemamo svoj prostor, nego smo gosti u Srpskom kulturnom centru Oplenac i tamo koristimo uvek neke ćoškove koji su slobodni, tamo vežbamo. Naravno, tu je problem veliki tehnika, jer mi možemo da probamo na dan izvođenja predstave sve tehničke promene. Tako da, uglavnom, dobra volja i velika želja da se nešto uradi doprinese ovako jednu predstavu. Hvala puno i puno uspeha i nadalje. Hvala vama što ste došli. Povrede prilikom saobraćajnih udesa mogu da budu dugotrajne, a oporavak skup i neizvestan. Sa svojim iskustvom od skoro 30 godina, Zoran Samac pomaže našoj komuni u svim ovim situacijama. 416-363-5195. Poštovani gledaoci, to je sve što smo spremili za danas. Na samom kraju da ponovimo sledeću poruku. Da nabavite vozilo vrhunskog kvaliteta po spektakularnom popustu za mesec jul, javite se Deniju iz Nissana na telefon 905-881-3900. Nova lokacija za kupovinu vozila pod istim uslovima je u High Parku na adresi 3275 Dundas Street West, Toronto, telefon 416-762-7537. Do sledeće emisije za 2 nedelje, hvala vam na pažnji i doviđenja.